posle finalnog turnira Kupa Radivoja Koraća koji je odigran u Nišu, u sredu se nastavlja prvenstvo druge muške košarkaške lige. U derbiju kola KK Pirot dočekuje ekipu Borca iz Zemuna, koji je trenutno na drugom mestu sa dve pobede više od naših košarkaša. Dobro selektirana za više ranga, gde imaju dobar skor i u dobrom su ritmu. Međutim, i mi dobro igramo u poslednje vreme, da kažem da smo baš u dobrom ritmu i defanzivno i ofanzivno. Da kažem, malo više ofanzivno nego defanzivno. Mi uvek treneri zahtevamo bolju odbranu da se odigraju, igrači više napad i tako ide sve to u krug. Ali, znači, Borac Zemun, Nino Čelebić je sigurno glavni igrač, Jeftić ispod koša, sigurno popunjeni na svim pozicijama, ne bi bilo sada dobro da ja počnem da pričam o svima njima, mi se spremam, tako da ćemo biti silno, silno motivisani i da im vratimo za poraz u Zemunu. U Zemunu smo igrali bez Dušana Filipovića i Nikole Đonlića i to je tad bio veliki problem, oni su pobedili ubedljivo, ali nas takoš razlika mnogo ne interesuje nego samo bodovi u Pirotu. Naš tim biće jači naročito pod koševima, pošto se od povrede oporavio Miloš Vukićević. Biću u rosteru, nadam se da će imati dosta minuta, jer je popravio fizičku spremu i povreda već prošlost. Imao malih problema, Borko Đorđić je do juče bio bolestan, Dimitri Đorđić danas ima temperaturu, ali, kažem, to su problemi koji će sve do sreda verovatno da se reše i da budemo u punom rosteru. Će pozvati publiku da dođe u što većem broju u ovom vanrednom terminu. Ipak naši Piroćanci nisu naučili da mi igramo sredom, sredo 18 časova, da dođu da nas podrže, da odigramo jednu pravu derbi utakmicu i da opravdamo ulogu našeg terena i naše publike kao najbolje u ovoj ligi. Utakmica KK Pirot Borac Zemun igra se sutra u hali Keju od 18 sati. Snimak celog toka susreta je iste večeri na našem programu od 21 sati.